Malo pre ste pomenuli nevladine organizacije. Međutim, ima pitanja građana u kojim oni traže da ne da komentarišete, već da te nevladine organizacije koje dobiju sredstva pokažu šta su uradile dobro za grad. Pa moraju, oni pravdaju svoju realizaciju svojih programa, pravdaju prema konkursnoj dokumentaciji i prema pravilima na koji dobiju novac. Pazite, i javni radovi gde mesne zajednice sprovode neke svoje infrastrukturalne male projekte su takođe projekti nevladinih organizacija. Tako da ne treba gledati nevladine organizacije samo kroz to da je neko dobio pare za nekakvu priču, nego da ima i konkretnih stvari. Podrška nevladinim organizacijama kroz Pirotsko kulturno leto gde se organizuju neke manifestacije poput nekih malih koncerta su Da. takođe podrška nevladinim organizacijama. Dakle, ima dobrih primera, ima verovatno i loših, slažem se sa tim, ali ne treba zbog nekoliko loših primera generalizovati pojam nevladinih organizacija. Kada su videli jutro našu najavu na portalu da ću razgovarati sa vama, nekoliko roditelja se javilo i reklo da ne mogu da izdrže budžet da svoje talentovano dete prate. Znam da opštine izdvoje određena sredstva, ali u kojoj meri možete da ih pratite da bi nam se vratili? Pa, generalno je to problematično pitanje. Dakle, svaki dan, iako kažu da je škola besplatna, mi kao roditelji izdvajamo dosta novca za To i vi razne osjećate aktivnosti. na svojoj Pa, koži. osjećam i ja. Evo, sad treba da platimo rekreativnu nastavu, engleski jezik, ne znam šta je sve rekla Anja od jutros, tu su još i Vuk i Darko, ekskurzija koja nije mala. Mi pokušavamo, dakle, da pomognemo onim slojevima koji su socijalno ugroženi. Zbog toga treće dete ima besplatnu užinu, besplatne udžbenike. Korisnici materijalnog obezbeđenja porodice takođe imaju to i besplatnu udžbenike i besplatnu užinu. Talentovana deca imaju podršku preko škole za odlazak na takmičenje. To često nije neka velika podrška kroz mogućnost da se spava u, ne znam, gradu u kojoj se ovde se takmiči ili kroz dnevnice, ali je sigurno plaćen put i nastavnik. I ja kad sam bio takmičar nismo često spavali. I živimo u takvoj državi gde, nažalost, od raznih drugih problema nemate dovoljno podrške i novca da odvojite za talentovano decu. Neki stari piroćanci su vas zamolili da pošaljete vaše komunalne inspektore da prošetaju gradom i pogledaju koliko ima starih oronulih kuća za koje se ne zna čije su. Ali što da radimo sa Ruži tim kućama? se izgled grada. Slažem se da se ruži izgled grada, ali morate da poštujete i ličnu i privatnu imovinu. Mi možemo da intervenišemo u smislu bilo kakve intervencije u građevinskom delu ako je bezbednost ljudi narušena. A ako je samo ružan izgled kuća, ne smemo Vi da nemate pravo, da. ne smemo jednostavno da zadiremo u ličnu imovinu. Ali ako je nečija fasada u takvom stanju da ugrožava bezbednost prolaznika, onda imamo instrumenta da naložimo da se nešto odradi. Ima pitanja šta sa nekim objektima u kojima su nekada bile neke pirotske firme? Pa ti objekti su Nečiji ili ničiji? manje više ili dobili vlasnika ili u procesu dobijanja vlasnika kroz stečaj. Dakle, o privrednim subjektima i imovini privrednih subjekata brine država preko Ministarstva za privredu, preko Agencije za privatizaciju i preko stečajnih upravnika i Direkcije za imovinu. Mi se kao grad često suočavamo sa problemima koje imamo sa tim službama. Naprimer, reći ću to čuveno proširenje industrijske zone u zoni ATP-a gde je Direkcija za imovinu vlasnik zgrada i gde ne možemo sa njima da izađemo na kraj da to kupimo. Kada se nešto događa u velikoj sali doma, ja kažem velika sala doma kulture, jer mi je tako lepo kao Piroćarcu, ali ću proširiti pitanje i pitaću vas kada bi moglo da se eventualno krene, to je skupa igračka, da se sve to reši, ali kada očekujete? Doma vojske. Doma vojske, velike sale doma kulture. Dom kulture i tu salu koja je okrenuta ka domu kulture smo rešili. Očekujemo da se krene To treba dosta para. izrada kvalitetne dokumentacije i da se na kraju izanalizira ko bi sve bio korisnik prostora u domu vojske da bi to tamo rešavali. Treba odgovoriti na pitanje da li hoćemo na dogradnju ili ne. A pre svega želimo da u 2017. zaštitimo od daljeg propadanja doma vojske.
Iako je bilo pitanje na skupštini šta će nam taj objekat, ja mislim da je taj objekat ključan za izgled grada u centru grada i za aktivnosti koje on treba da pruži u pre svega kulturnoj delatnosti i morat ćemo da iznađemo načina da saniramo fasadu, da saniramo mnoge probleme koje ima vodovod i kanalizacija u samoj zgradi, da omogućimo tamo korisnicima jedan prijatniji boravak, pa će tek onda doći na red i velika sala Doma vojske. I još jedno pitanje koje sam malo pre dobio kada sam krenuo, zvali su me naši sugrađani iz naselja Prčevac. Oni su čuli da su migranti stigli i najavili su određene reagovanja. Znam da niko grada ništa nije pitao o svemu tome i vi ste dali izjavu o tome. Ali da li možete dodatno nešto da kažete? Razgovarao sam sa sekretarom Crvenog krsta, oni tamo nose hranu koju dobijaju iz Beograda. Dakle, sa finansijske strane Pirot to ništa ne košta. Ali s obzirom, neću da prejudiciram i da prizivam problem, ali s obzirom na to što se događa u svetu, ostavljate prostora da ljudi imaju pravo da strepe? Naravno da razumem ljude, ne samo iz naselja Prčevac, nego iz celog grada. I ja sam lično kao građanin ovog grada i roditelj zabrinut. Dakle, nadam se da će službe koje brinu o tom naselju na 4. kilometru i brinu o bezbednosti biti na visini zadatka. Mi nismo, rekao sam, homofobični i uplašeni od stranaca, ali ipak imamo pravo da budemo blago zabrinuti. Grad niko nije uključio ni na jedan način, iako sam ja dobio informacije preko Crvenog krsta da je smešten određeni broj migranata, da su srećom, koliko sam čuo od njih, to porodice sa decom, da. Što bi moglo da implicira da je to ipak neki nužno smeštaj ugroženih porodica, da čak ima i onako dobrih porodica. Nadam se da se neće zadržavati dugo u Pirotu i to je ipak u nadležnosti pre svega Ministarstva za rad. Ja se ponovo nadam da neće biti nikakvih problema. Mi ćemo to pratiti i kao gradska služba i kroz Savet za bezbednost grada, ali ponavljam da izražavam zabrinutost isto kao i ljudi koji tamo žive, ali da na to nemamo uticaja.